Naša ekipa već nekoliko godina prati pravi faraonski poduhvat koji je skoro napušteno selo Tamnjanica pored Bele Palanke pretvorio u epicentar proizvodnje aromatičnog bilja, gde se na površini od preko 200 hektara gaje i u eterična ulja prerađuju lavanda, smilje, a od pre dve godine i bugarska ruža. Ovaj put na jug Srbije dovela nas informacija da je počela berba mirisnih latica. Iako im česte junske kiše uveliko kvare planove, radnici na plantaži privode kraju ovaj veliki posao, a ružičasti cvetovi pravo sa njive odlaze u destileriju, specijalno za tu namenu nabavljenu iz Bugarske. Firma iz Francuske sa kojom smo sklopili ugovor ima potrebu za ružom, osim svega ostalog, znači lavande, smilja. Tako smo mi odlučili da posadimo 20 hektara ruže i pošto je stiglo za berbu, kupili smo destilatore, pošto je sasvim drugačiji način destilisanja, sasvim drugačiji. I montirali smo destileriju, naravno imali smo problem zbog korone, nisu mogli da dođu na montažu, tako da smo tek sad 1. juna montirali na kraju berbe. Puno problema, ali eto, snalazimo se. Što kaže? Uzgoj damascena je za srpske prilike prilično nepoznat agrarni biznis, te bi podizanje plantaže u Tamnjanici bilo prilično mučan posao da Ljiljani i njenoj ekipi nisu priskočili u pomoć lideri u toj proizvodnji. Pa meni su puno pomogli kolege iz Bugarske, zaista nesebično. Dali su mi savet kako da ih posadim, kako da izaberem, koju sortu, prodali su mi rasad, ali naši stari su nekad sadili u vinogradima tu istu ružu. Znači, ta ruža je nekad postajala kod nas. Zvali su je vinogradarska ruža i to je nestalo vremenom, verovatno, tako da niko više i ne zna za to od ovih mlađih. Ali ruža je damascena i raduga. To je jedna vrsta koja najviše daje ulje. Damascena znači najpopularnija i ona za koju se i predlaže da se sadi. Tako da su u stvari meni Bugari pomogli puno u vezi sadnje i u vezi rasada i destilerije. Moram da priznam da nisu bili oni, teško bi ja to savladala. Nisu ni neka mnogo velika ulaganja, dobro, duplo više je nego kad ulažete ili malo čak i dva puta nego za lavandu i za smilje, ali nije nešto zahtevno za obradu. Treba da se orezuje, treba se prska, treba se... Mi imamo organsku, pa je nama malo teže da je održavamo, zato što su sve organski preparati i nemamo prinos koji ima u normalnoj, u konvencionalnoj proizvodnji, znači malo je manji prinos, ali ništa nije to komplikovano i svako može da proizvodi. Na ovoj ekološkoj plantaži koja posluje po principima organske proizvodnje ne planiraju veliko povećanje zasada pod ružama, jer je maksimum koji može da preradi upravo montirana destilerija berba sa oko 25 hektara pod damascenom. Bitno je to da je celokupna proizvodnja unapred prodata jednom francuskom kupcu. Ima potražnje, naravno Bugari su lideri i Turci sa proizvodnjom. Ja nisam se mnogo nešto ni raspitivala, s obzirom da kažem imamo kupca sa kojim smo ove godine potpisali ugovor u januaru na 10 godine koji će da kupuje, tako da nisam nešto ulazila koliko se traži, šta se traži, ali pretpostavljam da ima potražnje. Da je u pitanju profitabilan posao potvrđuju podaci upravo iz Bugarske koja godišnje izveze i do 2 tone prvoklasnog ružinog ulja, koje je 2013. na primjer dostizalo rekordnu cenu od 7200 evra po litru. Uz zaradu od same prerade damascene, ova preduzimljiva ekipa iz Tamnjanice ružu planira da pretvori u jedan od svojih turističkih proizvoda. Već se pravi slatko i sok od ruža, a prizori rasvetalih polja, što pod ružama, što pod lavandom i smiljem, uveliko privlače čak i nezvane goste. Kažemo nezvane jer plantaža do prošle godine nije imala ni uvedenu struju, već se snabdevala preko agregata, a u selu ne postoje nikakvi objekti za prijem gostiju. Sada se to uveliko menja i već iduće godine Tamnjanica će biti spremna da primi prve turiste. Dolaze turističke agencije koje se jako interesuju zadnje godinu dana baš oko tog turizma. Ja moram da priznam da ove godine... Mislim, ove godine smo tražili, pre toga nismo, ne mogu da kažem. Ja nikad ništa nisam tražila od subvencije, od ministarstva. Da sam tražila, verovatno bi dobila, ali su tražili ljudi iz sela, mladi ljudi. I zaista čim su prvi put konkurisali, dobili su sredstva za obnovu kuće za turizam. I već se obnavljaju 2-3 kuće, dobili su novac, mladi ljudi.
spremni da se upuste u to. Sad se spremaju još tri kuće da se renoviraju, isto će ljudi da apliciraju. Stvarno, šta god da smo, ministar Nedimović, možeš da ga, mislim, kad god smo mu se obratili, zaista nikad nije bio ni jedan problem, izašao u susret sve što smo pitali. Na prvom etno restoranu u Tamjanici, koje će ljubitelje gurmanske kuhinje Juga Srbije početi da ugošćava, nadamo se, idućeg proleća, radnici uveliko rade, a i mnogi drugi domaćini vratili su se na pradedovska ognjišta, mnoga domaćinstva se sređuju i spremaju da započnu biznis u seoskom turizmu. Ono što je trenutno najveći infrastrukturni problem sela, nedostatak kvalitetne pijaće vode, nadaju se, uskoro će biti rešen. To smo odmah kontaktirali opštinu Bela Palanka, kontaktirali Ministarstvo poljoprivrede i obećali su nam vodu i vidim da su već krenuli da završavaju taj projekat, da uvedu vodu u selo i stvarno sam im zahvalna. Mislim da dosta toga može da se uradi, mislim da dosta toga može da se dobije, da mladim ljudi mogu da dobiju dosta toga. Napravili smo i tri zadruge. Dobra vest je i to da se trenutno rekonstruiše putni pravac Niška Banja – Bela Palanka, što će turiste lakše i brže dovoditi do ovih nestvarno lepih predela, te ostaje samo da se od plantaže do sela asfaltira još 800 metara zemljanog puta, te će Tamjanica infrastrukturno biti potpuno spremna da dočeka goste. Ljiljana Petrović i njeni prijatelji planiraju na plantaži i izgradnju wellness i spa centra, gde će posetioci uživati u masaži eteričnim uljima iz Tamjanice i drugim blagodetima koje pruža srpska Provansa.